Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedne finale. Danas ćemo da igramo FIFA 15 i idemo na finale. Evo vidite moj tim. Tu su svi oni koji trebaju da budu. Samo sekund. Evo ga. Evo, to je to, znači... idemo ljudi da krenemo. Inače nisam snimao 2 dana, nisam imao vremena. Izvinite, šta ćeš. Idemo na plan mač i da odigramo jednom. Inače ljudi, Ars Games PC više ne snima za kanal, pošto pošto dosadno mu snima tako to. Meni to baš zabavno. Kad mi je dosadno ja to snimam. Pogledajte ovo. Laka, nemoguće, Modrić. Kad vidim ove bijele neprijatelje, ja se sam naježim. Ajmo. Prođi to, Matuidi. Idemo sada. Uzmimo ga Kliši. Znam da je Kliši, pošto ovako brzo trči. Suma, Kliši, Nasri. Imaju svi po 8 pace više, pa zato je tako brz. Lacazette. Ja, Lacazette je tako brz radi toga. Idemo sad Payet. Matuidi. Ajmo Lacazette. Nemoguće. Bože. Ajmo. Nasri. Joj, kako ovako glupo se. A joj, ovaj Sergio Ramos. Stvarno je dobar. Zuma, nemoguće. Kliši, nemoguće. Opet. Matuidi, ajmo, Nasri. Lacazette. Idemo vamo tamo da pretekne, nemoguće. Kliši. Nema šanse Real Madrid da pređe. Ali za neku šansu imamo. Sad prvo, ko je ovo? Da ga vidim. Ja mislim da ima Tijeo. Da, to je bio moj. Pogledajte raketa. Nemoguće. Joj, đavo. Imamo tim od 5 zvjezdica. A ne može. Još Real Madrid slabiji. Ali ima bolje igrače. U svakoj poziciji. Ne. Idemo Lacazette. Kako je ovo faul? Sudija, de mi molim te objasni. Ajmo sad. Alessandri. Okej. Sad se nemo. Aj, čovječ. Ja budala. A kad bi šutao ovaj bi omašio, pošto nemam pojma da šuta. Kakav bi golčinu mogu da zabije? Kako bi golčinu mogu da zabije? Payet. Lacazette. Do Raketića. No. Nije mi to trebalo. Matije. Raketić. Ne. Ajmo, Nistra neće biti cijeli dan klipa. Eto. Kakav ti je ovo šut, crni Lacazette. Ovo, Ronaldo nisam vidio cijelu utakmicu. Kamo da on dao neki gol, molim te. Da, idemo Nasri. Moraš. Ne mogu, i ovaj Nasri nema pojma. Inače, što sam ga doveo? Koji sam ja šmokljan? Inače, ljudi, skupit ću malo para. Ovdje ću probat ću da skupim jedno oko 40-50 hiljada.
i da prodam onaj jugoslavski tim i da kupim, sad koga da kupim? Da kupim Riberija. Znam što Riberi, kako bi to išlo. Ali ja mislim da je ono oko 120-30 hiljada, najmanje 130. Nemam pojma, znači jednostavno nisam siguran. Gledaj ovaj pas. Raketić do Lakazeta. Lakazet! Kaka golčina! I tu tad mi je baš falila. To je taj Lakazet. Zato sam ga i kupio. Što je tako brz, a Benzema je još skuplji. A kako da kažem, teško je dat gol sa njim. Mislim, Benzema bi ovo normalno dao. Ali, što se tiče njegove brzine, on ovo ne bi uopšte dao iz brzine, nego iz šanse bi dao. I to još bolje. Golčinu. Eto ljudi, pobjeda. Što mislite, još jednu utakmicu? Kad sam počeo? 40. 6 minuta. Ok, ajde, snimat ćemo još jednu utakmicu. Igrač utakmice Lakazet i protiv Bayern Minhena. Jel vi shvaćate protiv koga ja igram? Ja vizujem Jugoslaviju, ali ne bi baš, da mijenjamo tim. Ne, neću. Dobro, i ja. Koji su oni glupani? Bože, ajde ovo sve u redu. Dobar je tim, normalno. Ali da su Robena stavili na CMA, a Thiaga u RV poziciju. I ovog Lewandowskog, Bože, neću ja ovo da gledam. Hajmo mi da im oderemo. Idemo. Dobar je sve. Chemistry. Idemo da im oderemo Snoku. Idemo. Lakazet. Ode. Matuidi. Nasrini. Ništa tu. Matije. Gledaj Matiju, vraćat se nazad. Ne, Zuma. Ne, zato ja mrzim ove. Kad ja pretjeram i gubim 1-0. Znao sam. Jednostavno sam znao da ću da gubim. Kako se izmijenila postava? Ovo uopšte nije normalno. Ova igrica. Povratite taj gol što ste usrali. I mi ćemo još jedan gol da useremo. Neće oni, nek ću ja. Gledaj Matije. Gledaj ga što je brz. Ali ne možeš uzeti loptu, čovječe, shvati to na vrijeme. Raketać. Sanja. Matije de Lakazeta. Lakazet, idemo gore, šalj. Nemoj mi to. Pa trči po loptu. Bože moj. Pa i ovo ćemo da izgubimo. Što smo igrali. Ajmo, molim te, povrati jedan gol. Bože, ovaj nema pojma. I koga da dovedem tu? Oj, Bože. Ne mogu staviti. Ne želim da stavim drugu. LM ili LV. Ne znam. Jaj, stvarno ne znam. Lakazet. Nemoguće, opet. Gledaj ovo. Trči, brate. Trči u zadnjoj sekundi. Trči. Kad čim pošalje, trči u napad. Nemoj unazad. Ovo, Matuidi u napad. Ovo je stvarno nešto nije u redu. Gledaj ti ovo. Bože, ko ovo brani? Ja mislim da je Neuer. Pa ja nisam ni gledao. Šta je skinuo, Bože. A kako ubaci? Ja pritisnem, ono ide u gor.
više, joj bože, kako igram svakim tupanima. A onako je skuplji ovaj tim. I full chemistry, i fitness, i sve. A u mene nije full fitness, a to, valjda, ne znam. Tiago, pazi da ti ne polomim noge. Rakitić, Nasri, Lacazette. A daj, trči, brate, više, okreni se. Šta je ovo? A, daj, Zuma, bože moj. Daj. A daj mu uzmi loptu, pa 58. Ljudi, eto, izgubili smo. Ne bi Oj, bože, ti to cilj izbijaš. Ali oni meni stvore šansu njima. Oj, bože. Ajde. Pa jed. Ajde, pa ti si jedini najviše rejtovani. Ko će drugi da daje gol? Nasri, valjda, pa ne može on. Ajde, šutni. Provedi ga malo, provedi. Joj, prošiša. Da ja mogu otići u produžetke. Raketić. Joj, bože moj, ko je ovo? Neuer, pa ja. Mogu i misliti. Ko će drugi bit? Sve mi je skinuo. I onaj iz kornera. Sve bi mi skinuo. Pa normalno. Pa gdje ovo ima? Bože. Da li je moguće? Gledaj ovo glupu šanse. A nemoj. Raketić. Čovječe, svaku šansu usrete, bože moj, eto, ali meni krivo, ajde, to će izgubne krivo mi radi finala, bože. Aj, bože moj, a ja to i radim. Imam 2 hero igrača, šta misliš kako? Kako, pa fino, kako. Eto. Oj, tačno mi dođe da se sad ubijem. Oj, dobro, jaj, baš. Eto, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da vam svidjelo, ako je, ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo vrlo uskoro. Ćao.